Male stvari. Zdravo živo, nadam se da ste dobro i verujem da ćete puno toga interesantnog čuti u ovoj emisiji Male stvari, jer ja volim sa pametnim osobama da vodim neke razgovore koji se tiču svakodnevnog života, kako bih ja rekla, fenomena svakodnevnog života. Strah, ljubav, porodica, ženski odnosi i muški odnosi, odnosi između vršnjaka i tako to. A kada je u pitanju Jelena Bačić-Alimpić, ja ne znam od čega pre da počnem. Jelena, dobrodošla. Hvala, Sneža, bolje te našla i pozdrav tvojim gledalcima. Jelena Bačić-Alimpić je objavila 12. roman pod nazivom Kletva, u kome kaže da je strah čovekov najveći neprijatelj. Tako da verujem da ćemo početi od straha, ali da vam predstavim i Anu Ranković, terapeuta i kouča. Dobar dan. Zdravo, Ana, dobrodošla. Ana je već bila sa nama u ovoj emisiji, a to je ponovo zato što mogu da kažem da je veliki stručnjak upravo za te ženske obrasce, koje mi često nesvesno ponavljamo, iako smo mislili da nikad nećemo kao naša majka ili kao naša baka, jel? Mm-hmm, baš tako. Tako da je to još jednog aspekta. E pa dobro, znate šta, svi ljudi se danas mnogo plaše. Obično se tako plašimo nekih, živimo u nekim anksioznostima zbog nekih projektovanih strahova za koje nismo ni sigurni šta nas plaši. Ako tebe, Jelena, su često, najčešće su ti istorijske teme i tad su ljudi stvarno imali, objektivno su živeli u opasnosti, živeli su u ratovima. Tako je. E, sad, kako je bilo plašiti se? Čega su se oni plašili? Čega se mi plašimo? I mogli su ti strahovi uopšte upoređivati? Evo pa, sad ćemo to Ana i ja, odnosno evo ja ću reći prvo sa stanovišta pisa i priče Kletva, odnosno romana Kletva. Dakle, to je, neću prepričavati, ali samo ću reći priču o jednoj porodici u ratnim okolnostima i o jednoj mladoj devojci koja je ponela najveći teret da sačuva sestre i majku kada otac odlazi u partizane i ona se suočava naravno sa užasnim strahom. Što od onih koji su realni, jer su neprijatelji svugde okolo, do onih svojih unutrašnjih, da li će ona u tome uspeti. Da li će uspeti da zapravo održi, da ispoštuje očev zavet, obećanje, ili će to na kraju biti kletva. To je što se tiče romana, a što se tiče, i naravno on je pisan, čini Drugi svjetski rat, u epohi, u prošlom vremenu, ali što se tiče strahova i svakidašnjice, ja mislim da je taj citat koji, mislim, ta moja rečenica, strah je čovekov najveći neprijatelj, možda malo nedovršena, dodala bih strah je jedan od čovekovih najvećih neprijatelja i zaista smatram da je to tako iz prostog razloga što, evo, uzmimo, vi me ispravite ako grešim, čega se sve žene, kakvim se sve strahovima suočavaju. Plašimo se da se razvedemo, a živimo u lošem braku milion godina. Zašto? Opravdanje tražimo u deci. Trpimo emotivno zlostavljanje, daleko bilo fizičko zlostavljanje, svaku vrstu manipulacije i tako dalje. Zašto? Zato što se plašimo kako ćemo sami, posebno ako smo ekonomski zavisne od druge strane. Onda, uzimam samo primere iz života, onda plašim se da dam otkaz, a jako sam nesrećna na poslu koji radim, a znam da mogu više i znam da mogu bolje, ali za Boga kako ću da dam otkaz, ostaću na ulici, kako ću, otići ću u slobodne umetnike, to sam ja uradila. Ja sam imala taj strah, naravno sam ga imala, ali sam onda rekla sad ili nikad, rizikujem seci, gotovo, ja se nisam više dobro osjećala i shvatila sam da to vodi u nekom potpuno drugom lošem pravcu po mene i po moju porodicu. Dakle, u tom smislu mislim, a posebno danas, da žene koje su preopterećene, od kojih
se zahteva previše, naravno da imaju strahove. Ja sam pokušala da se suočim i sa strahom za svoju decu, koja su sad već odrasla. U početku mi je bilo strašno kad je Dunja otišla u inostranstvo i tada sam osjećala stvarno strah koji sam kasnije uspela nekako da pretvorim u realnu brigu, jer majka uvek brine, mislim, od trenutka kad rodi dete brine, više ne prestaje nikada. Mislim da će Ana zaboraviti šta je sve htjela da replicira. I tu završavam, ali eto, htjela sam reći da mislim da... Plašimo se mnogo toga. Da, mnogo toga plašim. A najveći, u stvari glavno pitanje za coacha i terapeuta je kako da to prevaziđemo. Možda s jedne strane da nam objasniš, prirodno je, mislim, da nas obuzme strah, ali kako da ga prevaziđemo? Ja bih se nadovezala na ovo Jelenino, što je potpuno u pravu. I to je, u stvari, kad posmatramo posledicu, u čemu ljudi ostaju predugo, je upravo zbog toga što sebe sabotiraju ili imaju strahove. Ti strahovi mogu biti stvarni, mogu biti, što ih ja zovem, lažni. Znači, neke određene projekcije i svakako jesu nešto što nas ograničava, ali ih bi onda dodala i nadogradila se da suštinski je strah, ja učim moje klijente i polaznike, strah je suštinski naš prijatelj, zato što nam strah pokazuje, bukvalno mapira šta je ono čime treba da se bavimo, šta je ono u što treba da pogledamo, u koje delove sebe treba da pogledamo, u detinjstvo, u odnos sa mamom, u odnos sa tatom, u određena negativna iskustva gde su se formirala, u određena verovanja o nama samima, koliko vredimo, koliko smo sposobne itd. Tako da strah negde jeste jedna mapa, koji deo sebi ili treba da iscelimo ili treba da osnažimo, ali svakako nas sabotiraju. Vratit ćemo se na ovo, Jelena, što si pomenula, taj sindrom praznog gnezda kada su ti deca otišla od kuće. Ali hoću da sad malo se našalimo na temu suočavanja sa strahovima. Malo pre si mi spomenula da ideš da se suočiš sa strahom od ajkule. Sam rekla, možda to baš i nije strah koga moram da se pošto potom oslobodim. Možda bih ipak zadržala neke strahove za sebe. Ne, ne, upravo si. Pa ne, idem sa čerkom na letovanje i jedna od opcija, jedan od izleta je ronjenje sa ajkule. Ona je rekla, ja nema šanse. Onda sam rekla, onda nećeš ići sa mnom jer se bojiš. Ona kaže, jako. Ja kažem, je vreme da se suočimo sa strahovima. I ja se naravno bojim, ali ja sam već i ronila na 10 metara, imam već neko iskustvo, ona nema. Ali naravno, to je sve u kontrolisanim uslovima i ne bih ja nikada prvo detetov život, a onda ni svoj izložila opasnost. Dobro, jasno, to je ono turističko ronjenje na Maldivima, jel? Jeste, jeste. Pa ja sam inače ovom turističkog duha i volim da probam sve ono što je novo, što je nepoznato i u krajnjoj liniji da se suočim sa strahovima. Da. Ana, zbog čega ima toliko straha oko nas? Ja imam utisak nekako da se non-stop nečeg plašim i pribojavam, iako vrlo radim na sebi i stalno razmislim, aha, čekaj, šta me sad uplašilo, ko je to misao, da li je ta misao tačna. Upotrebljavam one neke koučevske tehnike. A zašto se toliko plašimo? Je li to sada izraženije? Pa dobro, jeste izraženije, ali bolje da ne raspredam na tu temu, ali mi svakako smo programirani za početak sada nekako sistemski strahovima radi nekih većih strategija, ali sada da se malo spustimo dole, svakako puno strahova ima, to su oni malo pre što sam pomenula lažni. Znači imaju određeni strahovi što je Jelena malo pre pomenula, upravo gde nas strahovi štite. Znači to je sasvim u redu, ali pretpostavljam da je tema upravo ove koje nas sabotiraju, a to su strahovi koji su lažni. I sad bih možda podelila to u dve kategorije. Jedan strah je koji može da bude lažan kad kažemo imam osjećaj da to nije moj strah. Odnosno, kad ja klijentkinju pitam zašto se plašiš, da li si imala direktno iskustvo u toj oblasti odakle tako veliku fobiju ili strah imaš, ona nikakvo direktno iskustvo nema. Mene kao terapeuta odmah to indikaciju daje da je najverovatnije transgeneracijski prenos. Dakle, da smo predački dobili, kao što smo dobili talente, određene sposobnosti, određene snage, tako smo dobili i određeni prenos određenih strahova na osnovu nekih, da kažemo, u porodičnom sećanju određenih trauma naših prabaka, baka ili tamo još i dalje, za koje možda i ne znamo, ali utiču na nas jer svi naši preci negde žive u nama. I onda u nesvesnim strukturama to ima veze sa nama jer možemo biti lojalni. Koje su to, na primjer, strahovi? Pa evo, recimo, ja imam primjer iz moje porodice, dakle, moja majka, recimo,
moja majka ima baš jaku fobiju od vode. Znači ona čim uđe preko kolena, ima dalmatinka, jel? Znači nikada nije imala nijedno iskustvo davljenja, čak nije ni prisustvo imala, ali kažu da svedok nekada može generisati, jel, traumu isto kao i glavna žrtva. Znači ona nikakvog dodira sa time nije imala, a ima veliku fobiju. To odmah indikaciju daje da je vezana energetski, nekim emotivnim energetskim linkovima, ovo je sve u nesvesnom. Ko zna sa nekom pretkinjom, pretkom koji je možda udavljen, udavio se i tako dalje. A može to da se reši? Može da se reši terapijom. Dakle, aha, onda radimo sa tim na čišćenju transgeneracijskih prenosa, odnosno da kažemo čišćenju te identifikacije, odnosno tih linkova koje u nesvesnom, što mi povezani sa svim našim precima, članovima našeg porodičnog sistema, sa tim nitima, kažem, linkovima koji nisu vidljivi, ne moramo mi znati kognitivno za njih, tako da može. Jelena, baš je ovo dobra tema za tebe, zato sam i želela da ti i Ana budete zajedno gošće, jer se ti baviš tim ženskim likovima kroz istoriju. Ali kad smo kod davljenja, negde sam našla, pripremajući se za ovaj razgovor, da si kao dete se davila u kofici. Da, i to je moje prvo sećanje. Da, zaista. I ovo što ona, ali recimo ono što je interesantno, obožavam vodu i nemam nikakav strah od vode. Da. I to je moje zapravo prvo sećanje, bila sam mala, 3-3,5 godine. Prevrnula sam se, bili smo u Supetru na Braču, pokojni otac, majka i brat. I ja sam, kako sam da zahvatim, ono, u plićaku, ali naravno tu su bili roditelji koji nisu skidali oči sa nas. I ja sam se nekako prevrnula i zaglavila glavu u kanticu, ali pošto sam imala kikice, uvek kovrđavu kosu i to, valjda sam onako, i znam da mi je otac pričao da je u jednom trenutku video samo moje noge. Znači, i brzo, odmah je skočio, izvadio mi, ne znam, i onda smo to pretvorili u neku igru sa ribicama, sa, ne znam, on je odmah krenuo tu da pridne. Ja sam, naravno, od onog... Bio je dobar koč. Da, da. Tvoj tata. Da, ali je odmah to rešio, kao što sam ja Dunjin pad, gadan pad sa konja isto odmah rešila, iako mi je tada stalo i srce, opet se vraćamo na strah i noge su mi se odsekle. Ja mislim da se može umreti zaista od straha. I kad neko kaže umrla sam od straha ili umirem od straha, ja sam to doživala, zaista. Što se desilo Dunji? Pa Dunja imala je 7 ili 8 godina i taj konj kojeg je, ne poni, nego zaista jahački ozbiljan konj, koji je bio već stari, vrlo dobar, mislim, miran, je u jednom trenutku, znaš kako trener, pa sad onaj kanap je mnogo daleko, ona je na konju i krenula je u kas, pa galop i u jednom momentu se Ređi, tako se zvao konj, samo iz neznanih razloga, ipak je to životinja, ne možemo znati, ukopao i digao zadnje noge i ja stojim i gledam kako moje 7-godišnje dete pravi salto trostruki ovako u vazduhu, pada na leđa i glavu i ne čujem ništa. I sećam se kako sam ispustila torbu i trčala preko, dok je trener zauzdavao konja, smirivao konja, kako sam trčala preko te zemlje i urlala, plači, Dunja plači, samo da ju čujem glas, da nisam čula ništa. Znači, tako da kad vam neko kaže umrla sam, ja sam tog trenutka umrla. Znači, zaista, to je kad vam se ekstremiteti oduzmu, kada ne možete da dišete, kada zaista, mislim, ja dok nisam bila u ono, ona je otvorila, ona je za trenutak izgubila svest, jer je pala, ipak je to na svu sreću, sve je dobro prošlo, da ne dužim, mislim, bila je u bolnici ugruvana i tako dalje. Odmah je trener insistirao da odmah sedne na konja, tako ugruvana, i uradila je to. Međutim, ja sam uradila nešto što možda Ana nije u redu, ali to što sam doživjela tu traumu, ja kao majka, ja sam rekla ovog trenutka prestaješ sa treninzima. Ona je jako plakala, ona je želela da se vrati, bez obzira kad se oporavila i tako dalje. Ja sam rekla kad napuniš 18 godina.
preko mene mrtve. Ono što ne valja govoriti, što majke kažu, ja kažem, ja više da umrem neću. Stvarno je bilo jezivo. Da. I ona je napunila 18 godina i rekla, sad idem ponovo da jašem. Tako, okej. Ana, jel, a dobro postupila je? Verovatno ne. Gledajte, mislim, majka uvijek ima najbolji negde senzor i to treba poštovati. I ono što majka osjeti stvarno jeste i okej, ovo je jedna zaštita. Mi često iz zaštite i da se opet vratimo na strahove, delovi, ja radim sa ljudima sa identitetima, aspektima ličnosti, podličnostima, gde upravo kada sebe sabotiraju, sabotiraju iz straha, odnosno potrebe da zaštite. Tako ovdje kad gledamo dve osobe što su majka i dete i taj animalni, majčin, instinktivni nagon da svoje mladunče, što bismo rekli, zaštiti, prosto treba poštovati. Možda je upravo ova majka imala i predosećaj da će možda nešto u narednim godinama da se desi, tako da ne bih sad tu rekla pogrešno, nije pogrešno. Ono što je fantastično je što ona nije, što kod nje to taj veliki imprint nije ostavilo kod čerke, nego je ona nastavila, to je fantastično. Vrlo češće, mislim, češće bi se desilo da to ne bude tako, ali samo bi se nadovezala da možda osvestim šta se zapravo dešava u traumi. Ovo što je Jelena preživala je doslovce trauma. Hvala dragom Bogu, dete je živo, zdravo i sve u redu, ali ona je na nivou energetskom doslovce doživjela traumu kao, ne daj Bože, da se izgubilo dete. Znači, to je taj moment, jako je bitno da ljudi shvate šta se zapravo u traumi bilo koje vrste. Ovo je trauma gubitka koja je bila potencijalna, ali ona je proživljena kao da je realna. U ovih par sekundi razmotanog filma. Pa i sad kad se seća koliko je to trauma. Evo, pa ja sam sva od nje, mislim, prosto, evo, ja sam preživala, malo mi suze nisu krenule. I kao majka i osjećam nju. Zato što mozak neki put ne može da napravi razliku šta je stvarno, šta je zamišljeno. Zbog toga je tako naša mentalna moć mnogo veća nego što mi mislimo, ono što zamislimo. Upravo. Šta misliš, gde se njoj trauma zaglavila, u kom delu tela? Može ona da kaže? Pa ona može reći, ali ja bi samo ovaj deo da podvučem. Dakle, u bilo kojoj traumi, pa i ovoj, mislim, nije i ovoj, ovo je doslovce trauma, nego ću kažem, ima pozitivan ishod, pa je možda neko bi kategorisao kao da nije traumatičan moment. Doslovce se to desi. Znači, ja to radim sa ženama koje su preživjele i razvode, traumu gubitka, koja se isto može preživjeti, mislim, kao i ovaj potencijalno povreda deteta ili ne daj Bože nešto gore. Znači, u egzistencijalnim traumama, traumama gubitka i kad smo mali u separativnim traumama od majke ili bilo kojim negativnim iskustvima, doslovce, ovo je Jelena fenomenalno objasnila, baš kao pisac, dakle, to se desi, umru. Ja recimo sa ženama, s mojim klijentkinjama radim da integrišemo ponove delove njih koji su umrli kad su se razvele, rastale, kada je majka ili otac umro, nebitno da li su bile male, velike, trauma gubitka i egzistencijalna trauma. Doslovce dovodi da jedan deo nas umre, to je ono što želim. Mi to ne znamo. Jelena kaže, umrla sam i ona jeste umrla. Zašto jedan njen deo je umro tada. Ali može da se oživi. Može, kroz terapiju. Mi integrišemo ponovo, odemo na to mesto i ponovo vratimo taj deo, kao fragment deo. Znači, to su traumi desi, ovo se desi. Da bi osoba preživela, da li malo dete u nekoj traumi ili odrasla osoba, znači ovo se desi, rascep. Jeleni se ovo desilo, ne baš lepo. Znači, rascep. Rascep se desi. Ovaj deo jeste umro. Znači, ona je potpuno u pravu, a ovaj deo je nastavio. E, ovaj deo terapijom može da se vratimo na to mesto kroz vreme, jer nesvesno ne poznaje prošlo, sadašnjost i budućnost, da ponovo nekako raspakujemo, da tako kažem, traumu i ovaj deo da vratimo. Da li je iz neke bivše veze, ili je gubitak nekoga, ili je egzistencijalno za vreme ratova, ili bilo čega. Ja sam pre neki dan tu vežbu radila na NLP masteru. Možda nije baš ta konkretno, ali jeste to vraćanje u traumatično iskustvo iz detinjstva, gde sam pozvala neke druge resurse koje sam imala u jačim stanjima, usidrenim, i gde sam tu traumu nekako, da kažem, probala da prevazići. Pravila fleksibilni, Jelena, i taj EKG, je li to EKG ili je bodljikava žica? EKG. Što si istetovirala. Ja sam te pitala je li to kad je tata preživeo 3 bajpasa, ali nije. Nije, to je kada je Dunja otišla u inostranstvo. Odnosno, zapravo prvo mi je Marko otišao od kuće, pa najdugo zatim i ona. I nekako sam htjela da njeno srce bude pokraj mog srca, jer sam zaista onako, nisam posesivna majka i nisam edipovska majka, niti bilo što, nemam te. Ja sam svoje deci stvarno dala krila i slobodu i ono što su oni odlučili, ja sam ih samo bodrila, da ohrabrivala i naravno pomagala u svakom
svakom smislu. Međutim, užasno sam teško podnela i za to sigurno Ana ima objašnjenje, ne opravdanje. Užasno sam teško podnela njihov odlazak iz prostog razloga što se desio u vrlo kratkom vremenu da su mi oba deteta izašla iz kuće i sad ja više, kako bih rekla, znaš, baš sindrom praznog gnezda. Uđem u Markovu sobu, počnem plačem. Uđem u Dunjinu sobu, počnem... Deca se meni javljaju, sve je u redu. Mislim, ja brinem, pa brinem. Ok, to mi je uloga majke, jel, između ostalog. Ali ovaj... Ali odjednom, taj osjećaj praznine i taj osjećaj, pa rekla bih, neke usamljenosti, znaš, i kao, a šta ću ja sad? Šta ću ja sad? A gde sam sad ja? A šta ću ja sad sama? Mislim, imamo supruga, ali moj suprug radi, ne viđemo se često. Mislim, ona sto strana. U tom momentu ti si već pisac, jel? Da. Imaš već pisem, pa zato su moje i knjige toliko emotivne i nabijene emocije. Ja mislim da je za mene zaista pisanje jedna vrsta, pored ljubavi, psihoterapije. Jer ja tu sve potisnute emocije naprosto katarzično, znaš, naprosto ih izlijem, ali hoću da kažem da sam stvarno i naravno taj strah, sad možda pomalo i sebičan, a šta ću sad ja? A dobro, to je prirodno. Šta ja sad? Gde sam sad ja? Da. Ana, zašto se javlja taj sindrom napuštenog gnezda? Mislim, više kod majki nego kod očeva. Da, svakako. Zašto? I objasni nam malo taj fenomen. Jeste. Evo, ja imam u direktnom iskustvu samo kao da sam ja Dunja, jel? Sa tog mesta, pa mogu i sa te strane i sa terapeutske. Dakle, tu se radi da negde majka i dete nije, kad je trebalo i bilo negde organski, prirodno, da su imale separaciju. To se najčešće dešava u detinjstvu, jel? Separacija. To je najčešće kad deca odu da spavaju u drugu sobu, kada, jel? Znači, ta neka separacija koja je prirodna separacija. I treba da bude. Znači, sve pre toga su separacije koje posle na terapiji mi rešavamo kad separativna trauma od majke, ali ima jedna prirodna separacija. Kad se to ne desi, onda majka i dete ostaju u jednoj vrsti simbioze, koja u ovom slučaju nije dobra i najviše se očitava to kada su ta fizička razdvajanja i posebno je još nekako pojačano i potencirano kada majka je suviše bila u identitetu majke i kada su ova druga mesta malo polupopunjena, to je to šta ću ja sad. Šta ću ja sad, odnosno to je majka. Uloga majke je sada završena na neki način. Imaš utisak kao da tvoja uloga odigrana? Odnosno, stavljena je pred neki prag da treba da se pozabavi nekim drugim svojim identitetima i ulogama, a to vrlo često me frustrirajuće da bude. Koji su potisnuti? Ja znam za moju majku koliko je bilo ona i dan danas. Ja mislim da ona i dan danas negde, stvarno mislim, ona je super sve, nego ona priželjkuje da ja propadnem. Zato što, ali stvarno... Naopak, to ne znači. Zato što, kako da kažem... Da bi ti bila potrebna. Nje da živim kilometar, znači kil na Vračar sam otišla da živim, nisam ni kilometar vazdušnom linijom bila. Ona je, Jelena, isto potpuno kao ti imala ponašanje, držala je moju sobu praznu i spavala je u nekoj potpuno neprimerenoj svojoj sobi. Ja sam joj posle 6 mjeseci rekla, mama, ali zašto ne pređeš u moju sobu? Mislim, prosto, ja živim sad na Vračaru, samostalila sam se, jer to je davno bilo. Ona je rekla, da, ali ja sve čekam da ti propadneš i da se na kraju vratiš u ovu sobu. I ona, ali možete misliti sa teženje majke i težnje majke. Jel, ali ona je bila iskrena tu i hvala što je bila iskrena i da nije, mislim, ja sam to znala. Ali s te strane sad malo se šalim, ali realno to je istina. Zato što je i ona bila suočena, možda naš brutalni način, da se stvarno zabavi svojim životom, a to nekada jeste frustrirajuće. Pa i nije lako, naročito sa nekih 40-50 godina. A drugo, mogu se i aktivirati neke stvari, sad da se vratimo i iz detinjstva, iz unutrašnjeg deteta, Jelene ili moje majke ili neke druge majke, jer ta vrsta razdvajanja i napuštanja, jer kada imamo negde ranu otvorenu, znači to je sve nevidljivo, iz našeg detinjstva da smo se na bilo koji način osjetili napuštenim od roditelja, ne mora pod obavezno od roditelja otišao, ali možemo se osjetiti tako, ako postoji takva rana, ona je aktivna i kasnije i ona se vrlo često aktivira u svim odnosima i u partnerstvima. Ja radim s klijentkinjama koje imaju problem da se rastanu i onda predugo ostaju negdje zašto imaju problem rastanka. Da, ja sam imala taj problem. Ponovo da ne aktiviraju taj osjećaj napuštenosti, a to se vrlo često i kod mame sad aktivira. Jer ko će mamu bolje da trigiruje? Moj lav, ja imam sina 7 godina, svaki dan me trigiruje. Ko će mamu bolje da trigiruje na mesta koje treba da isceljuje svog detinjstva nego njeno dete? Da. Dakle, imamo i to, a imamo i ovo suočenje sa novim nekim identitetima koje mama treba da kreira. Tako da, ok, sve je to rad za mamu. Mama treba da radi na sebi, da prosto...
Ali sigurno je jedno da gotovo da nema majke koja nije preživala taj bol kad se deca odvoje. I koliko god da je svesna da je to potrebno, dobro za tu decu. Prirodno, da je to prirodno, ali je teško i treba razumeti žene kada im je teško. To ne znači da ona ne želi dobro svojoj deci. Naravno. To samo znači da ima jednu situaciju odvajanja koja je nekako bolna i prevazići će i sve okej, ali ja mislim da je također dobro, a Jelena, pretpostavljam da i ti si tog mišljenja, okej, kad je nešto bolno ili kad je tužno, mislim, treba pustiti da ta tuga se desi, je li tako? A ne sad kao praviti se, ne, sad ovo se nije desilo kao sad. Ne, naravno, pa to je prirodan proces i ja sam ono, posebno u početku, sad već sam, ajde da kažem, navikla sam se, privikla sam se, ali vidiš, recimo, Dunja, ja imam i sina i ćerku, sin koji mi živi u Pančevu, dakle ja živim u Novom Sadu, on mi se, snajka mi se češće javlja, on mi se javi jednom u, ne znam, mesec dana, jer puno radi, pa i muško. Muško deče, tako je, da. A ona iz Holandije ili Pariza ili gde je već, svaki dan video call. Dakle, ne zato što ja, da ne pomislite da ja sad imam zivkam i tako dalje, nego ona ima potrebu da se javi kao sve je u redu, sve je... Dakle, više sam s njom u kontaktu koja je mnogo dalje nego sin, nego što sam sa sinom kod koga mogu doći za sat vremena ili onda dođe, ajde da kažem, kući primarno i porodici, isto za toliko vremena. Misliš da je to nešto do tebe i tvog odnosa sa njima ili je samo do razlike u polovima? Ne, mislim da prvo su karakterno drugačiji, a ima sigurno i razlike u polovima, jer ja nikada neću zaboraviti jednu rečenicu mog pokojnog oca kada sam se ja udavala. Evo, Ana može isto to da prokomentariše. Pored nas je živeo čovek koji je imao, mislim, on više nije živ, ali hvala Bogu, sinovi jesu, imao i dva sina. I rekao je mom ocu tada, blago tebi, Mirko, ti udeš ćerku. A moj tata mu odgovori, pa blago tebi, ti će ženiti dva sina. A on tada izgovori rečenicu, ćerka je ćerka i kad se uda, a sin je sin dok se ne oženi. Evo, ja se opet ježim, dajte više žene, dosta sam plakala u ovoj emisiji. Ne, ali hoću da kažem da ima istine u toj izreci u kojoj sam ja tad prvi put čula, jer mi nekako, da li smo tako genetski modifikovane, da li smo tako kodirane, to će Ana objasniti, ali mi imamo usađen taj osjećaj za brigu, pa za brigu o roditeljima, za brigu o deci, znači, ja ne želim, ja nisam dosadna, ja ih ne cimam, on živi sad svoj bračni život, njima je lepo, sve je super, pošaljem ponekad poruku, znači ne dosađujem, nisam od onih naopako dosadnih mama. A drugo, imaš ti svoj život, ti si poslednja koja treba, za koju bi se neko upitao da li ima svoje cilje. Ali zaista su ženska deca drugačija, privrženija primarnoj porodici, barem iz nekog mog iskustva, ne mora to da bude naravno uvek tačno, ali... Ali kažu da je primarno ženska uloga upravo ta negujuća i da se žena zapravo najviše osjeća ženom baš u toj negujućoj ulozi koja se povezuje sa majčinstvom, iako nije obavezno, nisu sve žene majke, ali ipak imaju, da kažem, taj negujući tu ulogu. Ovo je možda dobra prilika da pričamo o tim zamenjenim ulogama. To je nešto što ljude vrlo često sabotira u ljubavnim odnosima, u porodičnim odnosima, gde neko je izašao iz uloge deteta pa je ušao u ulogu majke, kao što je u tvom poslednjem romanu Kletva, da se pobrine za ostatak porodice. Okej, ako su to sila prilika i objektivne okolnosti, onda to tako mora. Ali, Ana, molim te, reci mi o tome. Mi imamo vrlo često partnerski odnos u kome se žena postavlja kao da mu je majka ili se postavlja kao da mu je sestra ili se on previše očinski odnosi. Na koji način to onda utiče na naše odnose? Pa, dakle, aj sad ovako da se vratimo na odnos sa majkom. Dakle, ako majka nije dobro, vrlo često
znači, iako nema dobar odnos, bez obzira, znači, svaka majka je dobro, još jednom da se ogradim, pošto nekad me ljudi dobro ne razumeju, znači, nisu roditelji krivi i roditelji uvijek najbolje sa onim što imaju, imaju najpozitivniju nameru za svoje dete. Međutim, kada roditelj nije dobro, on detetu prosto, koji je stalno u potražnju od kad se rodi pa nadalje, ne daje, ne distribuira sve što treba. Pričamo o emocijama, ne pričamo o tome da dete bude čisto i uštirkano, to najčešće jeste, ali vrlo puno drugih stvari kalira. Dakle, kada majka nije dobro, ona detetu ne nadomešćuje sve što je detetu potrebno. I sve što mama više nije dobro, dete još od ranog uzrasta na nesvesnom nivou osjeća da mama nije dobro i onda iz dečijeg koncepta kreće da spašava majku. Iz dečijeg koncepta. To je mama, ja ću umjesto tebe, pa iz lojalnosti i ljubavi prema majci da joj pomogne, preuzima na sebe. Još od ranog detinjstva preuzima. Tada se dešava poremećaj uloga, odnosno čerka postaje mami mama, odnosno mama rodi sebi čerku. Ljudi misle da ne razumiju dobro kad to kažem, ali ja ne da zovemo stvari pravim imenom. Znači, majka sebi rodi majku, majka rodi sebi majku ili majka rodi sebi oca. I onda dete, pošto osjeća mama nije dobro i osjeća te mamine rupe koje joj fale, dete pokušava to da joj nadomesti. I u suštini dete brine o maminim potrebama umjesto mama da brine o detetu. Mama brine o detetu, znači dete je namireno, ali sa pričom o ovim nevidljivim stvarima. A kako to da se prevaziđe i do kad to može tako da pije vodu i kakve posljedice to nosi? To može doveka dok god se ne radi. Dakle, šta se onda dešava i kako, tvoje pitanje je bilo, kako to utiče na partnerske odnose? Tako što mi, pošto smo mami bili mama i okrenuli smo reku života unatrag. Znači, naopako smo krkao reku uzvodno u prirodi, da vidite što ne postoji. Mi to radimo svaki dan u svojim porodičnim sistemima. Kada dete daje majci, dete okreće reku života naopako i onda to utiče direktno na partnerstvo, buduće, jel kasnije, u odraslom dobu i na majčinstvo. Jer ako dete je u spašavanju majke, lojalnosti prema majci, to se često očitava, ja sad radim s nekim klijentima i muškim i ženskim, a posebno muškarci imaju to, da izdržavaju roditelje, ja pitam jer su roditelji zdravi, kaže da, mislim zdravi, pravi, ono prilično mladi, da, a što izdržavaš? Pa nemaju. E, to je, sad dala sam samo jedan primjer vrlo čest. Ili vrlo često deca spašavaju, tipa, ja ću biti ista kao ti, zato što se plaše toga da ako budu bile suviše različite, neće pripadati. Tako imamo generacije samohranih mama, baka bila samohrana, pa mama i tako dalje. I onda mi, pošto nismo od mame naše, mama nije bilo dobro i mi smo u spašavanju nje, dobili šta nama treba, mi onda iz pozicije deteta u nama tražimo partnera i onda na partnera projektujemo ono što nam treba od roditelja, vrlo često tatu, i onda od partnera tražimo ono što smo potraživali od tate nekada. Vrlo često muškarci, a i žene, i umemo i od muškaraca da tražimo ono što nismo dobili u djetinjstvu, čak i od majke. Pošto znam da je poznato da imamo projekcije u odnosu na oca. Drugim rečima, za početak je važno da to primetimo. I da budemo svesni šta nam se dešava, šta tražimo i šta možda nije ni realno da dobijemo od partnera. I znači da shvatimo gde je dosta i da se obratimo možda za neku terapiju. Ali u svakom slučaju, Jelena, htjela sam da se još malo vratimo na odnos sa decom, da prokomentarišemo i drugu tetovažu koju si, ovo si posvetila ćerki Dunji. Pa neću sad zadizati haljinu. Ne moraš, ali nije toliko. Pa ne, ali na listu ti je tako da nije ništa indiskretno. Ne, ja sam da, no nisam ovaj. Sa 49 godina si se tetovirala. Sa 49 godina. Prvi put to je ovo, to je nacrtalo moje dete. Čekaj, kako? Aha, evo ovako. Ali neće se dobro vidjeti. Moj Marko je nacrtao ovu tetu. Drvo ptica. Da. Ne? Ovako. Drvo ptica je u pitanju i on je došao jedan dan i je rekao, mama, hoćeš da se zajedno tetoviraš? I ja kažem, taman posla, ne pada mi na pamet, tetoviram i u ovim godinama kad se već do sad nisam tetovirala. I kao što to obično biva, kako me razoruža potpuno, ja pitam, a šta je to, mak? I kaže on, pa pogledaj dobro, sad ja držim onaj crtež i gledam. Pa što vidiš? Ja kažem, pa vidim drvo, ali čekaj, reko, vidim drvo u obliku ptice. I on kaže, ja kažem, a zašto tu tetovažu? A on kaže, drvo zato što je simbol života, a ti si mi dala život. Ptica zato što je simbol slobode, a ti si mi dala slobodu. I ona to kaže,
Kupljeno. Odmah zakazujem tetovan. Znači, da. Potpuno me je razoružao, tako da je to negde, eto, kako bih rekla, i on i ja imamo jednako. Ali to je vrlo lično. Obe su vrlo lične, znači, obe su vezane za moju decu. I, tako da ja o tome ni ne pričam, ni vrlo su lične i prosto mi je to... Da, ali, nešto što... Jasno. Što... Ali dosta govori o tom odnosu sa decom i ovo je sad objasnilo da tvoj sin zapravo smatra da je dobio od tebe slobodu i tako dalje. Ali meni neobično, ja nisam uopšte primetila da imaš tetovaže. To je valjda zato što se u posljednjih par godina nismo dovoljno često vidjele. Ili ne u letnjem periodu. Ili da, ne s kratkim rukavima i bez čarapa. Ana, šta oduzima snagu ženi najviše? To je jedna od tema kojima se ti baviš kao coach i terapeut. Pa najviše za početak upravo ovaj odnos sa majkom, kada žena nije imala tu mogućnost i šansu da bude dete. Ona je onda oštećena za to da u budućnosti bude i majka kako treba, zbog onoga što smo malo pre pričali, jer je okrenuta svoje majci umjesto svoje deci i svojim potomcima. A kad se to sve, izvini, dešava da dete nije bilo dete? U detinjstvu. Da, mislim da primjer kad se rodi prinova pa se dete mnogo brine ili šta, kad se majka razboli. Kada majka nije dobro. Znači kada majka nije dobro. Možda kad ima loš odnos sa ocem. I to, kako da ne, kada majka ima loš odnos sa ocem, kada majka nije u svom detinjstvu dobila sve ono što je potrebno ili imala neke traume pa je zamrznuta. Znači ja radim sa toliko žena koje su zamrznute, to je ono što smo malo prepričali, određenim traumama su umrle, odnosno delovi njih su se zamrzli. Ali izvini, moram te zaustaviti, ali naše majke koje su, tvoja majka 40, jel, kao i moja. Tako je. Znači, to su generacije roditelja koji svakako nisu dobili, zato što se tada nije toliko volelo. Mislim, dete se volelo u smislu da je namireno, ali ne i sad ljubite majka, jel, pa ti si sjajna, pa ti si fantastična. Pa ko je tad hvalio nikad niko nikoga? Sva su deca ostala gladna ljubavi. Pa o tome pričamo. Sve naše majke ili vaše bake koje su tu negde oko rata Drugog svjetskog, pa oni su jadni. Njiho, u muškom principu potpuno. Šta li je tek njihovo unutrašnje dete? Da. Šta tek njima treba sve od emocija? I ja zato često kažem, dajte i znaš, neki put se ljudi požele, jao Bože, nemogući su ti stari, pa oni su nemogući. Pa znam, ali pomisli na njihovo unutrašnje dete. Mm. Šta oni sve nisu dobili? Pa to je. Šta mi njima možemo da damo? Pa upravo to je. Dakle, žena koja sada shvata da u svom detinjstvu nije dobila sve ono što joj treba, a želi da ima decu ili ima decu, jel? Treba da radi na sebi, na isciljivanju delova sebe koji su povređeni na bilo koji način ili znači... ostali gladni u detinjstvu. Mi tu u terapiji radimo tako što bukvalno pravimo detinjstvo fleksibilnim i ja vrlo često nema klijenta kome nisam rekla, oni se malo onako začude, muški i ženski, da li su došli zbog biznisa, zbog partnerstva, zbog ciljeva, čega god. Ja kažem, vreme je da odrastemo. Pri tom pričam sa ljudima koji su neki generalni direktori negde i onda su se žacu, kako misliš, kao da odrastem, pa ja sam direktor ili direktorka ili šta god. Ne radi se o tome, radi se o tome da smo mi ostali zamrznuti negde u tim deonicama našeg detinjstva i iz toga dan danas pravimo izbore. Tako biramo partnera da nam nadomesti potrebe, tako biramo poslove da bismo negde tražili tatu u poslu i tako dalje. I onda u stvari iz potreba našeg unutrašnjeg deteta mi puno izbora pravimo, nemamo pojma o tome. Zato je bitno raditi s time da bismo došli stvarno na odraslo mesto, a za početak sa tog mesta da budemo i majke, ako pričamo o ženama. Da ne reagujemo iz deteta u sebi, jer svako ima i dete, i odraslog, i roditelja. Jest, jel? U sebi. Jelena, kad pričamo o tom strahu od promene posla, to je isto jedno onako važno mesto, jer danas zaista ima mnogo ljudi koji nisu zadovoljni onim što rade, a rade to iz straha od promene. Ti si jako mnogo radila u životu i ja se sećam, mi smo se upoznali kad si ti radila za Color Press, za Roberta Čobana, radila si emisiju Svet Plus. Da. Ali si pre toga radila za štampana izdanja i tako dalje. A želela si da postaneš glumica? Da. Pa kako je tekao taj tvoj put i kako si se zasitala? Posled se, naravno, široka publika te zna sa Pinka, gde si onako putovala svakog dana iz Novog Sada. Jeste.
Jeste. I kako je došlo do tog momenta zasićenja? Ispričaj nam malo to i kako si se odlučila na promenu u momentu kad si bila jako tražena, verovatno si dobro izrađivala, bila si popularna. Da, i stalno zaposlena. I onda se u jednom momentu prosto, ja sam napisala Ringišpil, prvu svoju knjigu. Ringišpil je doživeo, znači, ogroman uspeh. Mada je bilo tu, to je bio dvosekli nož, bilo je tu svega i svačega. Ja, u ovoj zemlji se uspeh jako teško prašta, to je opet neka druga tema, to bi Ana sasvim sigurno lepo objasnila, ali nekako u to vreme kada sam se ja oslobodila, kada sam napisala Ringišpil, koji je vrlo emotivna jedna knjiga, onaj koji čito zna, a čitalo je jako puno njih, hvala vam. Da, ona je prevedena na turski, na puno jezika i doživela je preko 100.000 tiraži. Divno. Zaista je Zaista je jako čitana. I to je bilo zavet tvom ocu, da to isto. To je bilo obećanje mom ocu. Ja sam to napisala 2 godine nakon njegove smrti, a do tada sam sve gurala u sebe i potiskivala i radila, imala malu decu i putovala za Beograd, ovo što si spomenula. I onda sam počela da pucam po šavovima, što bi rekli, onako lagano, gotovo neosetno. Znači, to su krenule mučnine kada treba da idem na posao. Fizički, bukvalno se manifestovalo, dobila sam erozije na omotaču želuca, pukao mi je omotač želuca. Dakle, krenulo je baš da bude gadno i fizički i meni psihički. I ja koja sam imala kredit za stan, dvoje dece koje školujem, kredit za stan na moje ime, dvoje dece koje školujem, ja sam rekla, došla kući jednog dana i rekla suprugu i deci, ja ne mogu više. Ili ću dati otkaz, ili ću umreti. Osjećam se kao da raspolućena, kao da ne mogu, a već sam pismo gospođe Vilme napisala, drugu knjigu koja je bila također jako čitana, ubrzaću, na što je moj suprug rekao, ok, nikakav problem, ako treba prodat ćemo stan, isplatit ćemo i otići ćemo u manji. Ti nama trebaš zdrava, bravo mama, konačno, to je bilo Markovo, a Dunja je rekla, meni je najvažnije da si ti srećna, tu je podrška porodice užasno važna. I nije mi bilo lako, zaista mi nije bilo lako, ali sam presekla, u 45. godini sam dala otkaz na stalnom poslu, u zenitu gledanosti, sa odličnom platom i otisnula se u slobodne umetnike. Mislim, a šta ti je najteže palo kod posla? Intuitivno sam osjećala da je to trenutak da ode. Da. Čega si bila najviše sita? Da li vrste razgovora koju si morala da vodiš, jer je javni diskurs postajao sve banalniji? Pa upravo to. Sve je klizilo u tom smeru potpuno nekog drugog senzibiliteta u odnosu na moj. Ja sam uživala u ovako pametnim razgovorima sa pametnim sagovornicima, ali naravno da ne možete uvek da birate. Ne može dovoljan broj ljudi, to neće da gleda. Naravno. Da bi ti radila na najgledanijoj televiziji. Pa naravno, zato što je najvećem broju ljudi zanimljivije da gledaju reality programe ili neke slične slične emisije, a znači, drugim rečima, prosto nisam mogla da više sebe nisam tu pronalazila i bilo je i zasićenja, naravno, ali bilo je tu i nekih drugih elemenata koje ne bih sad pominjala posle toliko godina, jer nije, mislim, ružno bi zvučalo, nije ni važno. Jasno, ali poenta meni ove priče je u tome da kad čovek mora da radi suprotno svojim vrednostima, to stvara neverovatnu frustraciju i potrebna je velika hrabrost, naročito u današnje vreme kada se čini da je sve nekako ok, pa dobro, pa mora, pa tako je, pa to se traži, pa to, pa moraš tako, pa to mora tako. Mislim, koliko god da nekako možda racionalno bi neko rekao, pa dobro, moraš se prilagoditi, ipak iznutra jedini model da budeš srećan je da radiš u skladu sa svojim vrednostima. Isključivo. Isključivo, inače se direktno ide u bolest.
autoputem se ide u bolest, baš ovo čemu Jelena priča, zato što sve ono što nas vuče u lažno ja, a za početak to živimo od kad smo se rodili, tako da se opet vratim, prilagođavajući se potrebama naših roditelja i njihovim verovanjima, njihovim slikama o svetu i o nama samima, da smo mi poverovali u to i već smo lažni, a onda još ako baš idemo kontra svojim životnim vrednostima, onda ta informacija, sve to čime nećemo da se bavimo, se samo zgušćava i polako tone u telo, tone, polako kreću neke akutne stvari, onda kreću kronične stvari i onda kažu umro čovjek preko noći. Da, i ja stalno tako idem i pričam s ljudima i kažem ljudi kako preko noći, pa oni 25 godina ima ozbiljne strategije da umre. Šta vam, jeste vi bili tu kao ja? Čovjek 25 godina pravi strategije da umre. Dakle, trpeći su nepodnošljive. Ja kad krenem da radim sa ženama, prvo što radimo, da li je na grupnim ili na sesijama, znači prvo što radimo je da popišemo i da mapiramo sve ono što trpe. Da izađu iz toga, da im rasklimam ta verovanja da to mora tako, mm-hmm. da to treba tako, da. A onda da se osnaže da naprave te iskorake i sa tog posla da mrze sebe. Isto radim sa ljudima. Ja sam bila na tom mjestu gdje sam išla na posao i povraćam se. Ja idem na posao i povraćam se. Jel, zamislite, znači imaš bukvalno te fizičku dane, reakciju. Jel, kako da ne, zato što to polako, sve što duže to traje, to polako tone. To je to što se sve zgušnjava i onda nam ide na telo i na te globe. Kad je moj otac preminuo od srčanog udara sa 63 godine, ja sam znala da je on umro od muke. Sve u telu se nalazi baš na određenom mestu, samo kada se malo, znači uvek uzrok postoji. Ja ljudima objašnjavam da nekada grip i temperatura, ja ih pitam šta se dešavalo mm-hmm. u tom periodu, nisu svesni da su svesni, prosto, znači ne ulazim u svest šta se dešava, baš zato što je potisnuto, ide im na telo mm-hmm. i svaki simptom, ja često sam čitave i webinare i programe radila, da, znači ja simptom zovem isceljenjem, znači simptom je tu, svaki put, da li simptom u konfliktu, pa kao spoljnom ili je u unutrašnjem konfliktu ili unutrašnjoj tegobi ili bolesti, svaki simptom ima svoj uzrok i nalazi se tačno generisano, pohranjeno u telu tamo gdje ga mi u suštini stavljamo pod tepih. I onda ljudi svakoga žive svoje živote. Na drugi deo tela. Jeste, i onda ljudi žive svoje živote, štirkaju zavese, a slonovi im skaču po kući i ruše im stvari, a čovjek štirka zavese. Znači tako ljudi žive svoje živote u metafori, ali zato bitno pogledati, znači čim imaju takvi simptomi treba otići potražiti podršku, da im neko pomogne da poveruju da to može drugačije, da ne mora tako. Ne moraju sve stvari da se trpe. Ok, neki ćemo trpeti dokle je nužno da se podnosi i da se prihvata, ali neke stvari se mogu promeniti samo ako mi, što kažeš, to rasklimamo. Mm-hmm. Jelena, jedna također trauma velika za svakoga je gubitak roditelja. Ti si bila jako vezana za svog oca i jednom si ga za malo izgubila kad se zavetovala da ćeš napisati knjigu i da ćeš se udati za svog muža. Knjiga je došla posle, ali da, tata je prvo imao infarkt i trostruki bajpas koji je preživao da bi nakon 14 godina kasnije preminuo od skvamoznog karcinoma pluća. U ozbiljnim mukama, to je bilo jezivo, to je strašno i ja imam običaj da kažem da molim Boga eto, da mi vrati sve dobro što sam učinila tako što će me, izvinjavam se na žargonskom izrazu, spucati u hodu ili ću umreti u snu. Da ne samo da moja deca, ne samo ja, nego da moja deca, jer osjećaj nemoći je za mene najstrašniji, jedan od najstrašnijih osjećaja na svetu, kad ti činiš sve što možeš, a pritom odlučuje onaj nemoćan si. Znači, učinio si sve i gledaš nekog koga voliš najviše na svetu kako umire od bolova. To je stvarno užasno i jako traumatično. I tada je tata rekao da bi voleo da, sad sam čak i rekla ikavicom koja je bila njemu bliska, da bi voleo da jednoga dana uradim ono zašto sam se školovala, da napišem knjigu. A ti si profesor književnosti, jugoslovenskih, nekada bilo tako, i srpsko-hrvatskog jezika. Tako da, eto, to je to i jeste gubitak oca. On je negdje video koliko je tebe frustrirao posao u kome jesi i video je što je za tebe bolje. Ja imam utisak, nekome će to zvučati suludo i neka zvuči, nije me briga. Ja imam utisak da je moj otac prosto znao
da ja moram krenuti drugim putem. On je video da se ja mučim i koliko radim. I ja sam zaista radoholičar i zaista sam jako mnogo radila u životu i sve što sam stekla radom. Ali hoću da kažem da je on video da ja prosto se gušim, da više ne mogu, da ne postižem, da su, ono, pa onda imam grižu savesti ako ne stignem na vreme da decu uspavam, da im pročitam priču za lako noć. Mislim, to je bilo strašno, to je bilo iscrpljujuće i onda je on rekao, ajde mače, ajde pokušaj i ja sam tek 2 godine nakon njegove smrti smogla snage i napisala Ringišpil i on mi je promenio mi je život. Da, apsolutno. Imam utisak kao da je znao da će mi promeniti život. Vidiš, bio je mudar čovek i pravilno je sagledao svoje dete i njegove kapacitete. Ali evo sada, hoću da pitam Anu, mislim da je ključno pitanje svake žene koja ima decu je kako da budem dobra majka i šta je to uopšte dobra majka. A posle bi se vratila na činjenicu da se sada sa mamom prolaziš ponovo kroz agoniju. To je večno pitanje i toliko mi žena dolazi i piše mi na Instagramu o žena koje su majke. Dakle, ono što za početak treba svi, sad govorim svi zato što sam i ja majka i opominjem sebe svaki dan za to, je da stvarno vidimo svoje dete. Stvarno vidimo. Ja znam da sad ovo možda suludo zvuči, svaka majka bi pitala pa kako ne vidim svoje dete, ja brinem o njemu, ne radi se o tome. Da stvarno vidimo šta je ko je i šta je naše dete, a šta su naše potrebe, čežnje i brige za njega i naše misli šta je najbolje za njega. I još nešto, šta su naša pribojavanja koja su samo jedan katastrofični, nepotrebni scenarij koji nije realan. I teret, opterećujemo decu sa svojim projekcijama, željama i time šta je ono što je dobro za nas. Ono što moja majka nekad mislila da je najbolje za mene, mene najviše sputalo tek sada, tako sam i otišla u terapeute iz raznoraznih drugih profesija, isto nekoliko puta menjala profesiju, jer mi majka nije dala, ali mislila da je najbolje da ostanem tamo, pa onda tamo, dok se nisam, zato kažem, majka želi da propadnem zato što sam otišla za svojim snovima, jela, to je potpuno kontra njenoj stvarnosti, jeli iz neke sigurne zone. Tako da, dakle, da vidimo svoje dete, da poštujemo njegove potrebe, stvarno njegove potrebe, da poštujemo njegove, ja recimo s mojim lavom radim, ja poštujem njegovu zonu genijalnosti i tu mu dajem izazove. Sve što mu nije zona genijalnosti, ja ga uopšte ne forsiram. Zašto roditelji vrlo često velike terete i svoje neostvarene čežnje stavljaju na svoju decu i to su bukvalno opterećenja. Dakle, voditi računa o potrebama i željama deteta, ali stvarno da vidi dete i da im dajemo mogućnost da se izraze. To je također bitno. To često roditelje frustrira, jel? Ali da damo detetu, posebno malom detetu, da bude i besno i ljuto, da ima prava na to, da ima prava da se izrazi, da ne bude stalno u prilagođavanju, jer onda to više nije naše dete, onda je ono samo prilagođeno toj stvarnosti u kojoj živi, a to nije poenta. Posle idu kod terapeuta da bi skidali sve te slike sa sebe i ograničenje da bi mogli da budu oni, stvarno oni. Ali još uvek malobrojni samo idu kod terapeuta, drugi trpe i maltretiraju svoje bližnje sa svojim karakterom ili pokušavaju od drugih da dobiju nešto što moraju sami sebi da daju. Jelena, šta je biti dobra majka? Ti si imala mnoga iskušenja u životu, kao što si rekla, da ne stigneš. Prvo dete ti se rodilo pa se reanimiralo, sina su reanimirali. Znači, ti si stvarno nekako proživala jako mnogo traumatičnih iskustva gde si se borila za nečije živote. Znači, sin ti je na rođenju rođen gotovo mrtav. Pa imao je abogar skor 1/1. Eto, sve mame koje imaju decu znaju šta je to, nije disao. Pred mojim očima su ga reanimirali, tako da je to... Onda 2 meseca inkubatora. Jeste, imao. Ne, užasno, traumatično, baš užasno. Onda Dunjen pad s konja, pa je tata, spasila si ga od infarkta, pa si ga sahranila od karcinoma. I sada ti majka... Majka mi je u domu već 1,5 godina. Jedva su joj spasili na institutu u Kamenici. Sada je bolje, ali i tu sam imala strašnih potresa. Mislim, dotle da smo brat i ja nekoliko puta mislili da je gotovo, da je sad kraj. I to je sve nekako, kako bih rekla, strašno. Strašno je kada ti se roditelj u jednom trenutku izgubi, kada te ne prepozna, kada priča neke priče. Mislim, to su jako bolne stvari, ali mislim da bi trebalo, ovo što ste malo čas obe rekle, naši ljudi, nažalost, odbacuju psihoterapiju i pomoć, bilo koju vrstu terapije, kao nešto što je sramota. Ne.
to apsolutno nije sramota, jer ja kada sam sad u ovom vremenu, kada mi je majka baš bila izuzetno loše, ja sam potražila pomoć jer više nisam znala ni gde ću, ni kako, ni šta da uradim. I bio je jedan period pre nego što je postalo baš jako gadno, u kom se ona potpuno izmenila, njena ličnost se izmenila u najboljem mogućem smislu. Počela da mi govori da me voli najviše na svetu, što mi nije govorila tokom mog života. Počela je da se prema meni tako je ophodi neverovatno nežno, i ja sam onda pitala mog terapeuta kako je to moguće, zašto se to sad dešava. A onda je ona meni odgovorila, zato što ona podsvjesno osjeća da ti je to, da vam je to dužna. A verovatno je, nije mogla to da iskaže jer je bila suštinski nesrećna negde, jel tako? Da. Tako da sad u ovim zrelim godinama, sa 53-54 godine, kada mi i drugi roditelj lagano, jeli, odlazi, ja zapravo počinjem da razumem život. Tek sad počinjem da shvatam neke stvari, ali što se tiče mog odnosa sa decom, ja sam umela vrlo često da kažem mojoj Dunji, čim ti zaličim na babu, moju majku, lupi mi šamar. Tako da, znači, stvarno sam se trudila da decu pravilno usmeravam. Ja mislim da sam dala sve od sebe. Oni su stvarno čestiti, izuzetno vaspitani i ozbiljni mladi ljudi. I oni su moj najveći ponos. Tako da, ja nisam mama žrtva. Mislim da sam dobra majka i ne govorim ovo u kontekstu žrtve, jer je to moja majka stalno radila. Jer je ona bila žrtva, čitavog života je bila žrtva, ja nisam žrtva, ja sam želela svoju decu, ja obožavam svoju decu i sve što sam im dala i sve što im dajem, to je isključivo iz ogromne ljubavi prema njima, nikakoj žrtve. Da, divne priče. I evo za sam kraj, pošto je Jelena taj kontekst već dala, mnogi roditelji ili supružnici su u toj ulozi žrtve. Kako se to reflektuje i na decu i na drugog supružnika i na njega samog? Najveći broj njih uopšte ne manipuliše time, nego duboko veruje da je žrtva. A poznato je da je žrtva najniža frekvencija u kojoj možeš da vibriraš i da se osjećaš. Jeste, i nažalost svi u okolini, za početak prvenstveno deca, jako puno se kod dece generiše onda krivice i griže savesti. Kada je mama u ulozi žrtve ceo život, tada dete sebi stavi zabrane i unutrašnje ugovore, jer to je ono, mama, ja ću umjesto tebe, mama, ja ću isto kao ti, jer se plašim da budem različita, ili me grize savest ako ću da budem uspešna, ili ću živjeti koncept zdravog partnerstva, srećnog partnerstva, a mama je ceo život sama. Vas se ježem, ja imam tu u direktnom ličnom iskustvu i svaki dan radim sa ženama. I to je podsvesno, moramo da kažemo. To je sve na nesvesnim nivoima. Niko to ne kaže racionalno. To je to kad oterate partnera, a onda kažete ne znam šta mi je bilo, oterale ste zato što ste lojalni mami, njenoj nesreći, samoći, izolaciji, povredama itd. Dakle, generiše se krivica jako velika, još ako je mama posesivna, onda mama svakodnevno generiše krivicu i onda dete donese unutrašnje ugovore i zabrane. Znači, tu je poenta opet da se radi sa time da se mami vrate njeni tereti, da se mama prihvati njena sudbina, da se razveže energetski to da ne mora dete umjesto mame. Mama ima svoju sudbinu, dete to poštuje i dete sebi onda sme da da dozvole. Ja bukvalno sa ljudima glavne stvari koje radim je da, znači sve je već tu, samo treba da se manje trude, da sebe sabotiraju, da dođe beba, da dođe partner, da dođe novac, da dođe uspeh. A to je najviše zbog ovoga, jer su mame vrlo često, jer još i predački, ulogama žrtava, imale su takve sudbine kakve su imale i mi bukvalno imamo krivicu, doslovce, veliku zabranu. Jer nego ćemo biti iste kao one, bez obzira šta mi mislimo i šta mi želimo. Dođu kod mene ljudi i hoće sve to, ali sebe sabotiraju. Da, ovo je dobro pitanje za Jelenu. Iako si želela da budeš potpuno različita, da li si ipak sebe hvatala da si kao tvoja majka? Kako da ne, u nekim, kako da ne. Postojalo je bezbroj trenutaka kada uhvatim sebe da izgovaram njenu rečenicu ili da radim ono što ona radi. I onda Dunja kaže, e sad počinješ ako je prisutna, znači da ličiš na baku. Ja kažem, dobro, neću da ga menjam. Kako da ne, pa to, ja mislim da mi to i nesvesno i na nesvesnom nivou negde u sebi, znaš, negde nam to je prosto u tom kodu, u nama. Roditelji su u nama, oni rade u nama.
Eto, devojke, mnogo vam hvala. Ja sam stvarno uživala. Jelena, toliko se dugo i znamo i čitala sam i tvoje knjige, ali su ovo stvari koje, hvala ti što si rekla. Pa bila sam potpuno iskrena, posebno zbog tebe, jer zaista hvala i tebi na pozivu i divno mi je što sam upoznala Anu, koja je predivna žena. Hvala ti, Jelena. Meni je čast da sam bila ovde pored tebe. Ana, hvala i tebi. Ana Ranković, coach i terapeut, i Jelena Bačić-Alimpić, književnica, bile su gošće emisije Male stvari. Za kraj, eto, želim da vam poručim da razumete, probate da razumete prvo sebe, onda da razumete one svoje važne druge, one koji su vam bližnji, i nekako da shvatite zbog čega su takvi kakvi su i da li možete da se menjate i u kom pravcu. Hvala što nas gledate i doviđenja. Male stvari.